Јанес Дервич. Белгија. Фрагискос Алвертис. Горан Драгић. Малковић. Мислим кај Матијаш, тут Саша Ожбовд не је слабо. Вретен јаст. Всі репрезентанти са ресни фанти, така да ми се такі авантури не спущаме. Нобенга се не чака, кер смо всі точни. Всі помал. Ягодник, јост, в бисту старейши, в бисту мал збадамо млайши. Само удар.